Neki zovu. Pa se prizovu pamet i pozdrave. Većina ide na klanje, razume, koristi sintetičke preparate, uništava se od ćelavi skroz. On veruje i dalje, on i dalje veruje u sistem. To ti kod Draža Mihajlović. Draža Mihajlović je do zadnjeg dana verovao Englezima. Draža Mihajlović je bio veliki junak, ali je mogao da bude mnogo veći junak da nije verovao sistemu. On je verovao sistemu, on je prvih 5 meseci rata zajedno s komunistima napadao Nemce, koji su palili po Srbiji. Nije hteo da sluša Kostu Pećanca, čuvenog četničkog vojvodu, koji bi rekao, nemoj da napadaš Nemce, čoveče, spaliće nas u topličkom ustanku. Daj da počistimo komuniste. Ne, njemu su izdavali naređenja iz Londona, onaj izdajnik Dušan Simović, predsednik vlade, koji će na kraju rata da pređe na stranu komunista i da bude glavni svedok protiv Draže Mihajlovića. I tako će sebi da kupi slobodu. Izdajnik, čovjek britanski kriminal. Draža Mihajlović je do zadnjeg dana vero. Kad su komunisti počeli tamo u kraj novembra, početak decembra 1941. da ubijaju Dražine ljude, on se tada okrenuo protiv komunista. I onda su ga Englezi pustili na vodu zato što neće da sarađuje s komunistima, nego se bori protiv njih. Imate zajedno da ratujete protiv Nemaca. Kaže, i onda je Draža ukapirao, kaže, pa Englezi hoće da vode rat do posljednjeg Srbina. I zato su ga pustili niz vodu. Ali nije hteo da sluša Milana Nedića, nije hteo da sluša Kostu Pećanca. I pazi, do zadnjeg dana on veruje Englezima. To ti isto kovi danas. On tamo u Bosni, u nekom selu bolestan, zovu ga Englezi, kaže, sad ćemo pošljem avion da te spasimo, da te izvučemo. On njima veruje. Englezi pošalju komuniste obučene u engleske uniforme, dođu avionom, spakuju Dražu i dovede ga u Beograd na klanje. On je do zadnjih dana veruje. E, to ti je slika današnjih ovih patriota. On je dobar u srcu. On je dobro namer. Na putu u pakao je popločao dobrim namerama. On do zadnjih trenutka veruje sistemu. Sistem ga je otrovo, jer ga je verovo. I on ide kod njega da se leči. I da ga oni ubiju. Razumeš? Mislim, može konvencionalna medicina da pomogne u mnogim stvarima, razumeš, i kad se neko slupa, upuca, ovo, ono. Zove druge stvari. Pa se zvanična medicina ti je vodeća organizacija koja godišnje najviše ljudi ubije. To su zvanični podaci prema američkim istraživanjima. Imaš u knjizi Moć ishrane, dr. Colin Campbell. Besplatno knjiga može se preuzme na sajtu zakonizdravlja.com. To je organizacija koja godišnje najviše greške lekara, pogrešno prepisani lekovi, nepotrebne operacije, nehigijena u bolnicama, neadekvatan tretman i tako dalje. Organizacija koja godišnje najviše ljudi pobije. To je treći vodeći uzrok smrti u razvijenom svetu. Prvi je rak, drugi kancer, treći sad je na prvo mesto iskočio abortus. Abortus je vodeći uzrok od prošle godine. I ti, bato, veruješ sistemu. Lekar je kriv da su došli 5 sekundi ranije, moj otac bi bio danas živ. Brate, ceo život je pušio, pio, krkao, mrkao, lokao, razumeš, i sad su lekari krivi što nije stigla hitna pomoć 5 sekundi ranije. Da su stigli 5 sekundi, lekari su krivi. A. Razumeš, to je ta priča. Direktorka je kriv, psihijatar, psiholog, ovaj, sve su drugi krivi. Bato, ti ništa nisi kriv. To ti je narkomanska filozofija. Moja mama je kriva što mi ne daje pare da se drogiram. Mama mi je kriva. Kome ti da pričaš? Gluvaćima. Ispranim mozgovima. To su ti ovi što žive u Smrdogradu, razumeš? Ispranim mozgovi. Idu oni da protestuju. Vi koji ste počinili, koji činite najteža krivična dela, koji svoju decu šaljete na klanje, koji svoje deci ste dopustili da gledaju pornografiju i nasilje i satanizam. Vi ste izašli da protestujete. Sram vas bilo. Vi da protestujete. Razumeš? A to su bezmozgovići. Kome ti da pričaš? Ovi dolaze, koje dovede vladajuća stranka, oni dolaze da brane svoja radna mesta, vrate. Dobio si posao preko stranke. E, bit će sutra skupljanje potpisa. Pazi, bato, vojska izlazi. Sutra će bude miting u Pirotu. Izlazi ekipa, bato. Tako se plaća radno mesto. To su pravila demokratije. Ovi su nezadovoljni, razumiješ. Međutim, nezadovoljni ima puno njih koji su izgubili privilegije kad su zbačeni sa vlasti. Razumiješ? A to se zove luda kuća. Znači, i ne treba imati posao sa demokratijom. Znači, treba da napustiš taj sistem. Da čuvaš svoje dete, da čuvaš svoje zdravlje. To je posao kojim ti treba se baviš, brate. A ne ti da menjaš, razumeš, da menjaš u kockarnici ekrane na zidovima. I da menjaš zaposlenog na šalteru i upravnika kockarnice.
Vlasnik kockarnice će da ti promeni upravnika, nije ništa promenila, kockarnica ostaje kockarnica. Ti u demokratiji možeš da imaš samo manje lošu i više lošu vlast. Jer vlast nisu ovi koji su predsednici, premijeri, ministri. Oni imaju, ima su vezane ruke, oni nemaju nikakva oni ovlaštenja imaju. Pa Milan Nedić je u vreme nacističke okupacije Srbije imao veće ovlaštenja nego što ima danas bilo koji predsednik ili premijer u bilo kojoj demokratskoj državi. Ljudi misle da Putin ima neka ovlaštenja. To možda misli neko ko je naivan. Putin se bori tu da spasi šta ste može, to je moje mišljenje. On igra igru, razumeš, vidi kako i gleda da spasi. Ja verujem ovo što priča doktor Ale Kračić. Da je on izmislio Putin tu Sputnik V vakcinu da spasi Rusije od ovih zapadnjačkih vakcina. Ja u to verujem. Ne mogu da tvrdim, jer nemam eksplicitne dokaze, ali to što je rekao doktor Ale Kračić, ja u to verujem. Tako da, to je ono što može predsjednik, razumeš, Milan Nedić je išao tamo molio da ove nemačke naciste kad uhapse tamo nekog njegovog čoveka, razumeš, što je isporučivo oružje, Draži i ovo, ono, on ide tamo moli za njega i onda pokušava tu, razumeš, i mnoge je spasio. Onda pazi ovo. Milan Nedić je, na primer, pazi kako spasi čoveka. Ne može da ga izbavi iz zatvora na slobodu. Ali uspe da ga kaže, ajde bar ako ne možeš da ga spasiš, da ne izađe na slobodu. Pošalji ga u nemačko zarobljeništvo. Nemoj da ga streljaš ovde u Srbiji. Pošalji ga u nemačko zarobljeništvo. Znači, on se nada, Nemci će izgubiti rat, pa će onda bude iz konclogora će možda još nekako i da izađe. Jo, konclogor, to ti je... Ako hoćeš da znaš šta je konclogor, treba, ima knjiga na sajtu ordeni.rs, može besplatno se preuze, ožiljci i opomene. Da vidiš, od Dimitrija Đorđevića, da vidiš, on je bio u... Njegov otac je uspio da izboksuje, da ga ne ubiju, nego da ga pošalju u Mauthausen. Da vidiš šta je konclogor, bato. Mislim, i on je uspio da izađe iz konclogora. Retki su koji su uspeli, ali on je uspio da izađe. E to može ljudi koji su upravnici okupacione zone koje se zove demokratska država. Oni mogu tu nešto da, razumeš, da nešto malo ti olakšaju. Nema, demokratija dolazi i kida, bato, urnišete, satanizam. Jedino što možeš da uradiš, to je da brineš o svom zdravlju, o svom detetu, da se pametni ljudi između sebe udružuju. Brate, mi prošle godine kad su ovi klinci skupili potpise za mene, znaš koliko smo mi iz potpisa skupili? Mi smo skupili negde oko 900 potpisa. A oko 12.000 ljudi se prijavilo da hoće da nas podrži, ali da im pošaljemo notara na noge. Da im dođu na kućni prag, da oni samo potpišu. Nisu hteli da, njih je mrzelo da odu do notara, da overe potpis i da pošalju poštom za Beograd.